Radio Indeks vam predstavlja skrivenu slušalicu. Danas više niko ne govori o svinjskom gripu. Ta napast kao da je prošla, kao da nije ni postojala. Boga mi smo rešili da je se podsjetimo. Pa što se ne javljate na taj telefon, baš čovjek dumre ovde. Sad sam za novu godinu što sam jeo prasetinu svaki dan. Jel imate temperaturu? Od novu godinu da vam kažem, a prase mlado bilo... Mislite od prasetine da dobijete svinjski grip, a ne prenosi se od svinje, da vam kažem. A mlado bilo još sisa. Ne, da vam kažem, mi ne dobijamo od svinje svinjski grip. On se samo zove svinjski grip, ali ne dobijamo od prasetine. Pa to... Ne može ni prase od vas. Dobro, vi sam kašljete. Jel imate temperaturu? Onako i malo, kad se pipne, malo mi vruć. Jeste merili? Nisam. Jel imate toplomer? Nemam toplomer, imam onaj termometar, može to? Pa termometar, ali ne termometar za sobnu temperaturu. A kažite mi, jel ste uzimali nešto da pijete? Imam ovu šljivku mladu od jesenas. Pa dajte neki savjet šta da radim. Jeste pušač? A jesam pušač, nego da idem da pokoljem onu moju svinčadu svinče ili da ih ostavim da živu. Nemate nikakve veze vi sa svinjama, ni sa prasićima, neće vam ništa. Bogu hvala da vam kažem, sad ste im ovako komplet spasili život. 12 njih se te poštedili. Jel da? Ja kakav sam kad mi padne ovako... Gde držite te svinje u Rakovici? U šupu. U šupi? Pa možda samo da ih držite čisto i njima će da bude lepo, ali ne možete da se zarazite od njih. A šta ja da radim sa ovih kašalj? Znači, mislite da to nije ova svinjeća bolest? Ja ne mogu da kažem, ali nije ta svinjeća bolest, ne dobija se od svinja. Indeksova skrivena slušalica. Ne propustite da čujete koga ćemo i sutra iznenaditi. Samo na Radio Indeks. Više zabave uz najbolji muzički miks.